Simbolično hicima iz vazdušnog oružja, gradonačelnik Pirota Vladan Vasić i naša proslavljena reprezentativka u streljaštvu Andreja Arsović danas su svečano otvorili novu streljanu u dvorištu osnovne škole Vuk Karadžić. Pirot je dobio jedan modern sportski objekat koji će u budućnosti, nadamo se, biti važan i za srpsko streljaštvo. Prvo, izuzetno sam srećna i ponosna zato što u ovom delu Srbije je otvorena nova streljana i jako je važno da se naš sport razvija i da napreduje. Vrlo mi je drago što će ovo biti novi dom za nove osnovce koji će imati novi deo gde mogu da dođu da se oprobaju u novom sportu, da prima veći kapacitet, da će biti mnogo i naprednije. Izuzetno sam zadovoljna zato što su ovo uslovi koji zaista zadovoljavaju i pripreme koje mi možemo reprezentativci ovde dođemo da održimo. Mnogo mi se sviđa, zaista sam zaista oduševljena, ovo je bez neke reklame, ali uslovi su fenomenalni. Ovo što sam video, ja sam prezadovoljan. Malte ne su se stvorili uslovi da ovde dođe i streljačka reprezentacija Srbije, znači svi preduslovi su stvoreni i ja mislim da ćemo u narednom periodu sa kolegom iz streljačkog kluba Lukanjac iz Pirota da dogovorimo i neke pripreme reprezentacije. Očekujem i da će se kandidovati za neko veliko takmičenje. Zadnji put je 2009. je bilo ovde prvenstvo Srbije. Strelci i dalje prepričavaju to takmičenje. To je bilo prvo takmičenje sa novčanim nagradama, sa robnim nagradama, tako da sve u svemu ovo je fenomenalno što se u ovom delu Srbije otvorila ovakva streljana. Dugo smo čekali da se streljana otvori, ali kako rekoše svi prisutni, vredelo je. Zaista osjećam veliko zadovoljstvo što smo konačno i formalno otvorili ovu streljanu. Da podsjetim da smo ovaj objekat radili zajedno sa skloništima Srbije i da je svrha ovog objekta u stvari sklonište. Mirnodopska svrha jeste streljana i imali smo zaista puno proceduralnih problema i sa skloništima i sa obezbeđenjem svih uslova, ali na kraju se isplatilo. Kao što ste čuli i reči selektora i trenera i naše reprezentativke, zahvaljujem se njima što su ovog dana došli u Pirot. Ovo je objekat koji ispunjava sve uslove, kao što vidite 10 mesta za strelce u dve zone, tako da može se podeli i za neku školu streljaštva i za vrhunsko streljaštvo i jednostavno sada treba animirati sve ljude u okolini, ne samo u Pirotu nego i u regionu, da malo omasovimo ovaj sport. Evo, ja javno obećavam Raduloviću da ćemo kupiti komplet opreme, pušku i komplet opreme da bi poboljšali uslove. Uvijek smo davali podršku. Drago mi je što smo pre 11-12 godina i više organizovali državno prvenstvo u kome ljudi i sada pričaju i pamte. Streljačka družina Lukanjac je jedan od najuspešnijih sportskih klubova u gradu. Konačno su dobili dom kakav zaslužuju. Kao što ste i sami videli, kao što je i Andreja rekla, uslovi su fantastični. Mi nikad nismo imali ovakve uslove za bavljenje streljaštvom u Pirotu. Ovo su najbolji mogući uslovi i ja se nadam da će iz takvih uslova u budućnosti izlaziti i dalje juniorski reprezentativci, pa Bože dragi, nekad i seniorski reprezentativci. Uskoro će se znati ko će upravljati ovim objektom, ali ono što je sigurno, grad Pirot je mnogo dobio, posebno strelci. Gradonačelnik Vasić je za sve što je uradio za pirotsko streljaštvo danas od družine Lukanjac na poklon dobio vazdušnu pušku i tom prilikom obećao da će grad i dalje biti uz šampione. Neki od njih danas su prisustvovali svečanom otvaranju, a mi se nadamo da će uz ovakve uslove družina Lukanjac još dugo biti veliki rasadnik talenata, ali i šampiona.